Dobar dan, dragi prijatelji, evo nas na paviljonu Kirgistana. Rešio sam da posetim sve ove stanove. Inače, ne znam da znate, ali svi ti stanovi, tipa Kazahstan, Kirgistan, Uzbekistan, pa čak i Pakistan, još koje bi sad sam propustio, nije ni bitno. Sve su to, znači, potiče od turskih reči. Inače, Turci, za one koji nisu znali, Tadžikistan, Kazahstan, Uzbekistan, Kina, dobro. Turci Srbiju zovu Srbistan, za one koji ne znaju, verovatno to svi znaju. Prilično slična populacija, 6,7 miliona, dobro, nas ima nešto više. Uglavnom, planinska zemlja, imaju dobre ski rezorte, imaju ono ogromno jezero, to je drugo najveće jezero na svetu, eto, to nisam ni znao ni ja. Gore na severoistočnom delu zemlje i naravno jurte. Sad ovde im na paviljonu ima i originalna jurta, to ćemo sada snimimo, a ovo im je glavni, da kažem, nacionalni instrument. Pa ne znam nešto, kao neka vrsta mandolina, rekao bih, to im kako ga oni zovu. Aha, ne kapiram. Da, komuz. A da, sa tri žice, komuz. I sad sam ovde gledao, sad trenutno ne prikazuju, ali može da se svira i naopako, baš bi bila jedna prikazana žena koja svira, šta sam rekao kako se zove, komuz. Sad ćemo da sačekamo, možda se pojavi opet, a ovo je bila moja domaćica, prelepa u narodnoj nošnji, ovo je u stvari suknja je ta vezana za narodnu nošnju. Koliko bi se mi reče, 65% populacije su, da kažem, native Kirgistanci, a 35% ima svega, uglavnom Rusa, Kazahstanaca, Ukrajinaca čak i tako dalje, tako da ima značajna pravoslavna populacija. Čak i sa ove strane nisam bio, da vidim šta ovde ima. Evo, ovo je kako se svira taj instrument. Ali vidio sam malo pre, kažem, kako ga sviraju i na opačke. I to, evo ga, to je to. Potiče me na ono jednu našu stvar. Da li je naša, besed? Samo vidim da će biti to kad ga svira na opačke. Imaju i frulu, ovo isto je tako i zovu. Tri žice, ali šta sve može da se izvuče iz tri žice, ko? Ha, ko umije, kako bi se, u rukama Mandušića Vuka svaka puška bit će ubojita. Svako da ubrzaju tempo će da je okrene naopako, ako je to taj isti video, a verujem da jeste. Ajde tamo ovako da prikažem da se malo tamo vidi i pozadine, i jurta u pozadini. Evo, nije još okrenula, sad ću da je okrene. Ovo, ala pršti. Baš teta, malo opet sam baš uhvatio taj moment kad je svira na opačke. Ali vidi se koje je to majstorstvo, kako pršte prsti na sve strane. Evo ga, može i ovako da se svira. I frula. Sjajno, sjajno. Ajmo da snimimo i jurtu. Pa onda domaćici da dam i jedan prigodan poklon. Aha, ovde je jurta od keramike. A ovo je prava jurta. Mogu da budu i veće, naravno. Ovde je prikazana ta jedna. A sad ću da kupim nešto iz njihovog šopa i to baš med sa biljkom koja se zove Sea Backed Horn, koja kod njih raste u velikim količinama. Neki kažu da je to najzdravija biljka na planeti. Neki se naslažu jer kažu da je aloe vera najzdravija biljka na planeti. Sad kome je verovati, ali pošto aloe vera već dosta pijem, čak i turam na facata. Onda u vidu mojih maski za lice, a evo ski resort, ima ih dosta u Kirgistanu. Tako da, sijanje sledeće godine, Kirgistan, eto mene.
nekih 3-4 sata leta od Istanbula, recimo. Od Moskve i bliže, ali dobro, treba prvo doći do Moskve. To je to. Veliki pozdrav.